Prestani moliti, počni živjeti. Gnostički pneumatički put. Ja i Otac jedno smo. Ceo život su te učili da se moliš. Klečiš, sklapaš ruke, zatvaraš oči i moliš. Bože, daj mi, Bože, pomozi mi, Bože, oprosti mi. I ništa se ne dešava. Ili se dešava, ali ne ono što si tražio. Zašto? Zato što se moliš pogrešnom Bogu. U gnostičkom učenju postoje dva boga. Demiurg, lažni bog, tvorac materijalnog sveta, bog religija, bog straha, bog kazne i nagrade. Monad, pleroma, pravi izvor, otac svetlosti, nepoznat religijama, onaj koji ne traži molitvu jer je već u tebi. Kada se moliš na klasičan način, klečiš, moliš, tražiš, ti zapravo prvo potvrđuješ odvojenost. Kažeš, ti si tamo, ja sam ovdje, molim te, pomozi mi. Drugo, hraniš demiurga. Svaka molitva iz straha, svaka molba iz očaja, svako klečanje iz poniznosti, to je energija koju daješ lažnom Bogu. Treće, pumpaš sopstveni ego. Jer ego voli da moli. Ego voli dramu. Ego voli da bude žrtva koja treba spasenje. Demiurg i tvoj ego su saveznici. Oni žele da večno moliš, večno tražiš, večno budeš u poziciji prosjaka. Jer dok moliš, spavaš. Isus je rekao nešto što crkva ne razume. Ja i Otac jedno smo. Nije rekao, ja molim Oca i on mi ponekad usliši. Rekao je, jedno smo. I rekao je još nešto. Otac koji prebiva u meni, on čini dela. Prebiva u meni. Ne na nebu, ne u crkvi, ne u svešteniku, u meni. Ako je Otac u tebi, kome se moliš? Ako si ti i Otac jedno, ko koga moli? Ovo je tajna koju gnostici znaju već 2000 godina. Ti nisi grešnik koji treba spasenje. Ti si iskra božanske svetlosti zarobljena u materiji. Ta iskra je pneuma, duh. I ta iskra je direktno povezana sa izvorom. Bez posrednika, bez sveštenika, bez rituala. Pneumatik se ne moli, pneumatik ispoveda. Koja je razlika? Molitva kaže, Bože, daj mi mir. Ispovest kaže, ja sam mir. Otac u meni je mir. Molitva kaže, Bože, pomozi mi. Ispovest kaže, ne ja, već Otac u meni čini dela. Molitva kaže, Bože, oprosti mi grehe. Ispovest kaže, ja sam iskra, nikad nisam bio grešnik. Bio sam samo u amneziji. Molitva traži ono što nemaš. Ispovest potvrđuje ono što već jesi. Molitva hrani demiurga i ego. Ispovest budi pneumu i povezuje sa Ocem. Razumeš li razliku? Molitva te drži u iluziji odvojenosti. U iluziji da si grešnik koji treba spasenje. Ispovest te vraća kući. U jedinstvo sa izvorom. U sećanje na ono što oduvek jesi. Prestani moliti. Počni ispovedati. Prestani tražiti. Počni potvrđivati. Ti si iskra. Ti si pneuma. Ti i Otac jedno ste. Postoje dve faze na ovom putu. Prva faza, buđenje iskre. Ovdje si tek probudio pneumu u sebi. Shvatio si da molitva ne radi. Shvatio si da je Otac u tebi. Ali još nije potpuno integrisan. Stare navike još uvijek vuku nazad. U ovoj fazi ispovest je tvoj alat. Ja i Otac jedno smo, ponavljaš svesno kao reprogramiranje. Svaki put kada to izgovoriš, razbijaš stare lance. Koristiš riječi kao most između starog i novog. Most između sna i buđenja. Ovo je četvrti denzitet pneumatika. Probuđen, ali još u procesu. Iskra je zapaljena. Plamen još nije stabilan. Druga faza, potpuno jedinstvo. Ovdje se ispovest dešava sama od sebe. Čak i u snu, čak i u polusnu, čak i pri buđenju. Nema napora, nema ponavljanja. Jesi to, ne radiš ništa, ne trudiš se. Jednostavno jesi. Reči postaju suvišne. Ostaje samo tišina. Ne zato što ćutiš, nego zato što nema kao da govori i kome da govori. Samo jedinstvo, samo bivanje, samo mir. Ovo je peti denzitet pneumatika. Potpuna integracija, sahaja, prirodno stanje, bez napora. Obe faze su validne. Obe su deo puta. Gdje god da si na ovom putu, savršeno je. Nema greške. Sve je tačno kako treba. Kako ovo izgleda u praksi? Ujutru, umjesto Bože, daj mi snagu za ovaj dan. Reci, ja i Otac jedno smo. Otac u meni zna šta ovaj dan nosi i onda tišina. Kada dođe problem, umjesto Bože pomozi. Reci, ne ja, već Otac u meni. On zna, on deluje. Ja sam samo kanal. I onda predaja.
Uveče umjesto oprosti mi grehe, reci hvala. Sve je kako treba. Ja i Otac jedno smo. I onda mir. Ako si u prvoj fazi, koristi ove reči svesno, kao alat. Ako si u drugoj fazi, možda ti reći više ni ne trebaju. Samo tišina. Obe opcije su ispravne. Obe vode kući. Prestani moliti. Prestani hraniti demiurga. Prestani pumpati ego. Prestani biti prosjak pred lažnim Bogom. Počni živjeti kao ono što jesi. Iskra božanske svetlosti. Jedno sa Ocem. Pneumatik. Ne moliš se samom sebi. Ispovedaš istinu o sebi. Ja i Otac jedno smo. Ovo nije molitva. Ovo je buđenje. Probudi se. Seti se kosi. Vrati se kući. Ti si oduvek bio slobodan. Samo si zaboravio. Sada se sećaš. Ja i Otac jedno smo. Prestani moliti. Počni živjeti. Prestani tražiti. Počni biti. Ti si iskra. Ti si pneuma. Ti si slobodan. Ja i Otac jedno smo. Sljedeći put kada poželiš da se pomoliš, stani. Udahni duboko. I umjesto molitve reci ja jesam. Ili ne reci ništa. Samo budi. To je dovoljno. Otac zna ostatak. Ja i Otac jedno smo. Nema potrebe za rečima. Nema potrebe za molitvom. Samo tišina. Samo mir. Samo jedinstvo. Ti si kod kuće. Oduvek si bio kod kuće. Samo si zaboravio. Sada se sećaš. Ja i Otac jedno smo. Mir neka bude s tobom. Jer ti si taj mir. Ti si ta svetlost. Ti si ta ljubav. Ti si to jedinstvo. Ja i Otac jedno smo. Sada i zauvek. Prestani molit. Počni živjeti. Ja i Otac jedno smo. Gnoza i uvid Miroslav Kiš, Elion. Ja i Otac jedno smo.